Pa to je krenulo pre jedno 8 godina i to nije bilo u nekoj ekspanziji 1, 2, 3, ali usled moje trudnoće pre 2 godine i oko 10 meseci, koja je bila rizična i da sam morala da ležim zbog održavanja trudnoće, ja sam jednog dana, bilo mi je jako teško i odlučila sam da prošetam. Taj dan sam našla negde oko 30 detelina sa 4 lista. I tada je to krenulo, jer nisam više mogla da se zaustavim. Svakog dana sam izlazila i tražila i vraćala se kući sa buketićem detelina. Moj se život nekako baš preokrenuo na jedan prelep način života. Kako da vam kažem, do tad sam osjećala strah, da li će to sve moći da prođe bez nekih posledica i tako. Odjedared je to krenulo, tačno sam znala da će sve da bude u redu. Onda smo sredili i našu kuću i sve krenulo nekim lepim redom. A kad je mene upoznao, on je evo našao 4. Ja tačno znam, da li verujete, u celoj ovoj kolekciji kojih 4 su njegove. Evo vam ovako malo šarena i one su malo manje. Ta, ova i ova. Ja mislim da je sreća stvarno zarazna. I mislim da ljudi kada nose tu pozitivnu energiju, da to može vrlo lako da se ta energija prešaltuje na osobu do tebe. Ove deteline, celu ovu kolekciju ja planiram da dam u humanitarne svrhe, da pomognemo mališanima koji su teško oboleli i nadam se da će bar neko videti ovo i da će da se odazovu ljudi na ovako nešto.